Ide se ljudi, samo imam sa kanala Brz TV i da snijemo klip, otvaramo čestove i evo ovo je moj account Brz TV 55, tako da dodajte me ko hoće i počnemo da otvaramo, tu je s nama Boris, Ćao. eto ga Boris, vidimo šta ćemo dobiti u čestovima. Dode broj Hunter Akali, predobar skin. Idemo sljedeći skin, znači ovdje se napuniti skinom kako će dobiti. Guardian Sand, i imamo 3 gemstone, to je baš dobro. Možemo postaviti neki skin, ovaj je dobar skin, nikad nisam vidio ovaj skin zapravo. Nisam ni znao da postoji ovo, ali zato što je Legacy. War Kingdom, ajde čekamo neki legendary skin. Bilo su dosta dva epic. Epic i Legacy u istom, davite neko mogu. Dobro, ovo nije loš skin za Magdanu onako. Sljedeći chest. Wow, Battlecast Borovar, nije loš. Ali ja imam neki bolji tako da nisam neki. Executioner. Lajkujte ovaj video da bi mi dobili što bolje dropove. Ko lajkuje... Dobio sam 2 varda. Tamo mogu da dijelim na giveaway 2 varda ko želi. Nek se javi dole u komentara dobije jedan vard. Nisu neki skilli za sada, to je ova 2 epica baš dobro. Ovi ostali nisu nešto. Underworld, Twisted Fate, nice. Idemo opet. Znači, još 9 kutija nam ostalo. Legendary skin za Korki, koji je ovo skin? Red Baron, koji je osvojeni skin? Legendary je osvojeni. Dobro, barem Tomb Angel, poslije ćemo kupiti još, pošto imamo isto koliko imamo red pointa. Tako da možda kupimo još često, pa otvorimo još 10-ak. Ovo je dobar skin, ovo je dobar. Znamo ovaj skin. Imamo još 6. Ljudi, držite mi pače da sad dobijem 3, da ultimate sad. Idemo ultimate sad. Dobar je, ovo je Ice Drake, baš dobro. Inače sljedećih 10 da kupim, ja ću izmorjati i Boga će mi prijeti šta sam dobio, tako da... A što mi se ova jadovo, ona dva nisu? What? Nemam pojma, ovo mi se odmah doda. Daj bre, neće da mi vardovi. Bam! Dragon Slayer vardi, bit će gemstone. Nice. 4 gemstona. Možda skupimo 10 pa kupimo nešto od ovoga. Mada Soul Stealer main sigurno. I posljednji chest, evo ja ću sad stavim ruku na oči, Bog će mi kaže da li dobro. Pa jeste. Void Fizz, nice. Dobro, posljednji chest nije bio loš. Znači, ovo su ovi skini koji smo dobili ove tupove vardove. Ček, sad ćemo ovako da nam ne stoji da imamo nešto novo. Jer smara to dosta. Ali ići ćemo u store da kupimo još 10-ak ovih chestova. I 10 običnih, da ovo bude veliko otvaranje. Evo kupit ćemo 10 običnih, pošto znam da može se dobiti neke dobre stvari. I kupit ćemo 10 ovih. Sam kupio. Mislim da mi se nije skinuo RP. Pa zato. Ok, kupi. Ok, kupili smo. Ne znam sada smo kupili ove obične, da, kupili smo i obične. Isto vam smo prvo obične. Za obični neću da stavim ruku na oči za ove nove koji stavim. Komando Lux. Dobro. Battle Boss Mazar, ovo je predobar skin. Znači, predobar skin. Stvari me daj gemstone bar. Pentakidio, tako su mi ovo bože. Mislim dobar. Love Dove Ward. Šta će mi ovo brati? Koliko sam ja vardova dobio više nego skinova? Ne to bre. Ja sam otvorio jedan ovaj fuck. Dobro, ništa niste vidjeli ako sam otvorio jedan. Počnemo da dokupimo ako već bude trebalo. Jurassic Cobra. Ovo je baš dobar skin Jurassic Cobra. Ali bolje mi je onaj pub malo. Pantheon? Nice. Samo mi velike čarčine kako mislim da odlično bilo. Full Party Lee Sin. Ovo je mnogo dobar skin, ovo Boka ima na svom ne TB accountu nego obično. Raban Feta. Inače dodajte RNG Luku na ako hoćete
On je žešći, on nije, ne igra nešto dobro. Ali možete ga dodati tako da nije. Da budete možda neko, imam ovo vreme. Evo ga ovdje, dobro, James ima prstama. Vidite ovo prstama, ja sam opet otvorio ovo, hej. Ja sam otvorio moj površin. Sad ćemo za ovaj posljednji, da. Šta? What, zašto mi je zabilo ovo čest, brate? Ladno se otvori i ne znam što sam dobio. Ok, stavljam ruku na oči, ruku je dobro. Pa jeste. Dobre. Pool party nisu nice. Idemo ovih 8 čini sve da stavljamo ruku na možda. Kako je dobro? Pa, onako, jeste. Ender, Lebron, stavljamo skin. Svijetli skin nisu dobro došli. Idemo opet, ruka na oči. Pa nije nešto ipak. Sandstorm karta, nije nešto na dobro. Nešto vam stavimo account i obijem proći. Ovo je šta sam dobio? Evo ti mene. Evo Leon donar, pa ajde kako može dobro. Hoćemo da ne rolamo ljudi, znači ja sam nisam ne vidim, Boka mi priča. Ekstra. Ekstra, šta je ekstra? Državam nije loš. Koliko je pločica nije. Neće nego ja okupati. Jel Jay. Šta je ovo? Koji je ovo skin? Ja sam mislio da je ovo neki legendary skin. Kako izgleda ovako žučkasto, šta je? SKTT1 Nami. Jel postoji taj skin, bože? Nami može, brate, nju ima da odmah koristim za što. SKTT1, gledam. Bring je var! Šta je ovo buktio? Ovo je za gemstone, brate. Ovo je predava, ovaj var ću da koristim sigurno. Znači, ovaj var. Inače, posljednja ruka noći, ajde ultimate. Nunu bot. Ovo bi trebalo da je legendary, jeste. Šta će mi ovo reći? Kakav je ovo Nunu bot? Znači, vidite koliko ja skinova imam. Većinu ćemo sad da rerollamo, zašto nam ne trebaju ovoliki skinovi. One baš boostane ćemo da rerollamo, vidite ove, koji ću ne treba. Ovo, ni ovo mi ne treba. Koje još možda mi ne treba, ne treba mi te džvani. Idemo reroll. Ajde ti gdje je ona sad. Ovo je super relija. Mogu je Jameson da mi dam. Kat, uzmi zina. Čuti, pa neću da ću imam već skina zina. Uzet ćemo opet ovog da rerollamo. Munda ovog sranje i šta još može. Uzmi Trindu. Trindu, imam neki dobar tamo. Aj, mora biti sona da padne. Daj, kakav je obavisni gle. Još mora da ga kupim, pa kako, šta je kupim? Čuti vaj se, da. Idemo sad da ovoj zim, što će imati zim. Onda ova kata mi ne treba nikad mi se. I ovo, šta je ovo, ne znam ni ko je ovo čempion. Koji son, dobro je, eto je Sona, sad će DJ bre. Sad će DJ. Stavimo 3 epic skina da rizikujemo. Aj. Može bre. Ako imamo dosta. Šta imamo epic skina? Ovo. Nikad neću igrati nju, brate, Azira nikad neću igrati isto. Uzmi malo Zahara. I ovo ovdje, ne, ovo je legendary bre. Koji još epic skin da... Ne, Malzahara ću uzeti. Ne, hoću da imam SKT. Pođemo u Void Fizz da uspijem Super Galaxy, tako da. Realno ne treba. 3 epic skina ni za šta. Ni gems nisu da, ne. Nemojte rerollati vaše skina jer će to vam se obije. Idemo sad da rerollamo 3 var, znači šta je. Mogu oba ova? Mogu oba, terajte sam. Ne mogu kujem. Jesam dobio onaj moj Yasuo, Dragon Slayer, da jesam. Ovo, realno nijedno ne treba. Game od var, to je to. To sam i ja htjela. Ovo je najjači var na svijetu, tako da... Ajde, rerollat ćemo i ova 3, pošto imamo 2 najbolje var za igrati. Onaj Yasuo, najbliži i ovaj Demon. Ovo je teško sranje zabrao. Ajde, može. Ovo će da rerollamo, ovo i ovo. To se sve dobiju oni. Kad se to dobiju. Happy Elf Team od by Gemstone Buza, znam mi što, ja sam se šta da radim s tim. Da, i ovo šta, ovo isto sami. I ovo isto ovako.
Defender Leona, nice, good job my friend, good job. Šta još možemo ovdje gledati? Gnaja, može gnaja. Ja ću se ovo da izgledamo, ne trebamo mi ništa realno. Stavim tu uzeti neke najbolje vrste, ne? Aj, daj DJ Sonu, brate, kako on nam bilo. Oj, Trinder dobar, brate. Opet sam ga dobio, brate, šta će mi koji je. Ajmo, idemo, ova 3 sva sam iz Riola dobio. SKTT Jack. Ovo mi se čini da je baš dobar skin, zašto vidim da je onak brutalan. Ali opet renovat ćemo njega i... O, vidi ovaj, ja nisam ni prometio, ovaj brate skin je predobar. To je mnogo teže da se dobije. Ajde, sad ćemo pokušati, sad ćemo krenuti da disenchantujemo. Pošto neće više gledati, ovo mi realno ne treba. Ovo mi realno isto ne treba. Šta je ognar, ne treba mi. Sad uzet ćemo sigurno malo pool party da imamo onak God Fist. Ćao. Sad, Nuno bota ćemo uzeti jer me iskreno zanima, a moram kupiti čempiona, neću kupiti sad čempiona, pool party mis ćemo isto uzeti, oko Arkane ću uzeti već. Nemoj se rerolaš nego si kladaj bre. Ovu ćemo isto disenchantati. I sad, ko će da padne? Ne mogu svi ostati, tako da realno pada mis. Ćao! Eto, pala je mis. Sad ćemo, što trebamo kupiti? Ovoga. Nećemo imati para ni za jednom. Ali kupit ćemo Nunua, zato što ja mislim da on može za male pare da se kupi. Nunua, znači Nami, Nunua i još jednog treba. Malo Zahara. Ajde, kupit ćemo prvo Nunua, zašto me stvarno zanima ovaj skin, nikad nisam ono... Nije imao ovaj skin, to bilo brutalno. Šta još? Malzahar. A on košta, brate, bogatstvo, kupit ćemo ga za ovo. I Malzahar i to je to, vjerujem da neću moći ni da uzmemo od ovoga. Imam 4 lagana. Ništa uzimam, ne, boli su normalni, boli. Ali lako se. Dobro, uzeli smo ovoga. Ušano je. Sad uzet ćemo Malzahara. Ovaj mora se plati, što oni nije mora. Malo. Uzet ćemo ovog, ovdje. Battle Boss malo se rade. I ovu Nami ćemo... Ja ne znam šta da radim, neki ide život, ne treba mi Nami. Eto ljudi, sve smo očistili, znači vidjeli ste ovo je bilo predobro otvaranje. Ako želite dajte mi account da vam otvorim čestove, dobit ću vam DJ Sonu 100%. I eto, to je to što se tiče ovog videa, nadam se da ste uživali, kao ste ostavite like, share, komentar i subscribe. Mi se vidimo u nekom sljedećem klipu, pozdrav!